Y pues decimos en el próximo nuevo video, hubiéramos gratis Minecraft Pocket Edition. Nos abrimos Skyblock Map. Tako da ono. Gdje smo stali beše prošli put? Čekaj da ospavamo. Moram da idem da uzmem kramp i da ih gore sve prebijem. Znači, ko je to? Oho! Mamo ti ja. Ljudi, ovo će biti malo problematično. Fak. Sam rekao. Sreća, pa imam mnogo. Pike, sila. Pike, pike, kako se kaže dobro su. Šta se dešava sa stepenicama? Ovo neki bug, ljudi moji. Neki bug. Znam sad da li da idem gore kod one obitelji. Evo, ne znam. Ne znam da idem. Voda je samo da idem. To, uništili smo ovo. Ljudi, sad nam je sve lako. Ljudi, sad nam je sve lako zato što smo im srušili. Ono gdje se oni spawnaju, tako da. Mač, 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 to. Idemo opet. Znači, veliki pozdrav za ove odeliko. U, sve nam je sve lakše. Sada moramo da uzmemo da vidimo što imamo u kovčegu. Uzimamo ovo. Ovoliko ćemo uzmemo. Zanatiski sto. Fak, zeznu sam se, zeznu sam se. Fak, joj, šta da radim sad? Ajde, bacit ćemo je. Ne treba nam. Zbogom. Treba će nam ljudi malo. Mač. E da, treba nam jedan blok. Taman, da stavimo onda da ne padnemo kojim slučajem, tako da. Idemo. Znači, moram nešto da radim. U prošle epizode sam, danas sam snimio bukvalno dva klipa. Kako skinuti Minecraft i kako... I Skyblock sam snim. A lasine, za malo da pada. Znači, ako nije pogledao pre prošlu epizodu, obazna je pogledao koliko sam puta ovdje pao. Znači, mislim to zaslužio like koliko sam puta pao. Stavi blok ovdje, tako.
Yes. Ljudi, Bože, šta oni meni rade? E pa tako više neće biti. E toga više neće biti. Sad ćemo idemo malo na drugi način da se igramo. Šta mi oni rade, brate? Pa jeste kad imaju golden mačeve. Lako je njima, brate. Sad ćemo i da napravimo i kramp, i mač. Uzet ćemo neke blokove, možda onda da zakrpimo one rupe gdje fali. Ali, da ne. Znači, ako želite da istražujem ono gore, ako želite, napišite u komentari hashtag da, tako da, ono. Ali, brat, ono moje. Brate moj, idemo ovdje. Ava, šećera treba nam, kako se zove beše? Da li ovo? Ne. Treba nam to da bi napravili štapića. Ovo nam. Kram, mač. Još jedan mač. Još jedan ovo napravimo. Još jedan kram. Još jedan ovo mač. E, i nisu, na primjer sad neko kaže, ja nisam mogu da ponesem sve ovo, ja ću ovako, eto. Popakujem sve ovdje. Ostaje mi ne. Evo. I sad možemo da idemo. Sad ako ih ne pobedim. Ljudi, znaš šta sam ja mogu da uradim? Ja sam glup. Ja sam, pošto vidite ono zlato onda. Ja imam dole. Ljudi, ja vama nisam pokazao ovo. Ili jesam? Ju, ja nisam izvadio ovu u pičku lijepu mačku. Gledajte, 10 gold oviđavola. E, moji ljudi, to ćemo sačuvati. To možemo da napravimo pickax. Da. Da, ljudi. Znači, inače, ovo je hard. Mapa. Joj, evo ga zlatni, ne moram ni da pravim, brale moj. Dođi vam, što je bilo, ajde. Što bijemo, ajde. Što biješ, a? Što je bilo, osmiješ, a? Kako su oni spune, nije meni jasno. Krizic! Mali zec. Ne, mali zec. Mali zec. Ti ćeš ideš na rožan. Ljudi, oni imaju spawner negdje. Oni jebeno imaju spawner. Izvijem se što psujem. Oni imaju spawner. Ako ne znate šta znači to, da to znači da mogu da se spawnuju. Gdje se spawnaju, meni nije jasno.
Gdje moramo jedan da napravimo ovaj zlatni. Jedan. To mi treba. Eto. To. Pravi. To. Ljudi, meni nije ni dalje nije ništa jasno. Kako oni mogu, znači, na školu, no ljudi, znate mi koliko sam na njih ubio, već nimamo 10 minuta, ništa nisam radio, alu, liče si, bolestan u mozak. Tako su u fazoni filterirati. Liče šta ti jesi u ono, mislim. Jel može spava? Može spava. Može, nije još za spavanje. Ako uzimam kramp i udaram krampom, šta me briga? Ili ću ašu. Ovo. Ma ide, ala, ja malo spavam. Laku noć, ljudi. Vidimo se ujutru kad ustanemo. Dobro jutro, ljudi. Evo, ustali smo. I ako želite da ovo, sve ovo zlato skinemo, obavezno napišite u komentar. To ja nekog čujem. Ljudi, oni imaju spawn još neki. Ovo je nerealno. Fuck, ne, koliko smo puta poginuli, ja ne mogu da verujem, ne. Ja nije bilo, ne mogu da verujem. Ljudi. Vija, da je ne mogu. Sad sam ih udalio. Kapiram šta je fora, brate. Oni imaju još jedan spawner, brate. Koliko sam glup, ne znam. Ali ljudi, vidjeli ste da sam skapirao da imaju spawner jedan. Znači, skapirao sam, vidio sam da se oni odnegde spawnaju onda. Ola, šećera, sad ćeš ti imati moju poziciju, jeli? Što? Ću ja tebi da dam, a? Op. Ne smijemo s krampom vidjeti mogu. Ćao. Jel neće da me vidjeti? Vala. E, nema više spuna. E, sad ne mogu se spuna, ljudi. E, sad ćemo da uzmemo lepo ovo, ovo. E, sad ćemo imamo kosme da priđe. Da imamo kosme da priđe sad. E, da vidimo. Spala sam sa stepenicom, lol. Važi, brate, spala se stepnica, ne znam ni što se stepnice, uff, brate, bolje da sam igrao survival ovo nego ovo, ovako, ali ajde, ajde, smo da priđe neko. Hey.
ti, ali ja nije zezam, brate. Ja sam uporan, ja hoću da ih... Idemo, slobodim bazu. Hoću da ih razrušim. Znate što znači razrušim. Ljudi, to bi bilo to. Ako vam se svidio video, like, share, subscribe. Vidimo se do sljedećeg videa.